Na pozornici se prvo digne zavesa, pa se tada odigrava drama. U životu to drugačije biva. Prvo se odigra drama, pa se onda podigne zavesa. Reči su našeg čuvenog književnika, komediografa, pisca romana, drama, priče i eseja, začetnika retorike u Srbiji i istaknutog fotografa amatera Branislava Nušića. Baš taj Nušić odveo nas je na jedno zanimljivo putovanje predstavom po njegovom tekstu Žena bez srca, koja je odigrana u Kulturnom centru Inđija. A nakon što se zavesa spustila, glumac Marko Živić otkrio nam je mnoge zanimljive detalje o samoj predstavi, ali i svojim putešestvima. Da, i to je jedno čudno putovanje. I ovo je neobičniji Nušić nego što smo ga navikli. To je prava izvedba. Zanimljivo je da govori o jednoj malo nadrealnoj stvari koju niko ne bi očekivao da Nušić govori. Od srca preporučujem svima, zato što nisu došli na Nušića, koji je naravno naš najveći komediograf, ili jedan od dva, tri najvećih komediografa. Ovo je nešto potpuno novo što je on doneo, nešto, ja mislim, u Zagrebu možda izvedeno 30. godina ili 40. i to je bilo to. I zanimljivo, Slavenko Sladitović, profesor, je uradio finu dramatizaciju sa svojim saradnicima i mi se fino igramo tih dobrih osjećanja koje Nušić uvek nudi. I mislim da je publika danas večeras zapravo putovala dobrim Nušićevim rečenicama i njegovim idejama. Neki dan sam snimao sa te Senke nad Balkanom Dragana Bjelogrlića, koji će biti u septembra, ja mislim, na Nacionalnoj radio televiziji Srbije. I zanimljivo je, snimali smo, apropo putovanja, u Makedoniji smo bili i snimali neke scene pod dno Kajmak Čalana, gde smo mi, naravno, kao Srbi, kao narod, ostavili duboke korene tamo u tim nekim borbama u ratovima. I zanimljivo je bilo, zato što je to jedan čudan predel, dosta je bilo teško snimati, dosta je bilo vruće, dosta je bilo to jedan onako gogot. I onda sam se okrenuo i pogledao sve te neke planine i sve to i rekao sam u stvari, apropo vezano za vaše putovanje, kako je dobro, koliko god je teško, poslom ili ovako, upamtiti neka mesta koja više nevratno nikad nećemo videti. I ćemo ih videti namenski, a ovo je bilo divno mesto, svi vam bi preporučio vašim gledalcima da odu turistički, ali sat vremena, ali biti tamo 15 sati od ujutru 6 do sumraka je malo naporno, ali dobro, to je deo posla. Tako da, cijela poenta priče je bila da savjetujem. Ja nekako tako uvek gledam stvari, gde god da odem, zaista život je tako čudan i nepredvidiv, valjda je zato i zanimljiv. Zato što onda, kad smo negde, shvatimo da, volio bi da shvatimo, ja se trudim, da možda više nikad neću biti tu. I onda bar da pokupim s tog mesta sve što je i dobro i loše. Ja sam prvo Kruševljanin, mislim, zanimljivo je, mi se šalimo u Kruševcu, kako je car Lazar uspeo za dva dana da stigne na Kosovo, to je malo nemoguće bilo u tim trenucima. Verovatno istoriju pišu pobednici ili neke istorijske ličnosti. Hoću da vam kažem da ima ono svuda, pođi kući dođi. I ne znam, imamo drugačije posmatranje. Recimo, ceo taj Balkan, mi Srbi, pa i ceo Balkan gradi velike temelje svojih kuća i misle da je to najvažnije. Recimo, u nekim drugim civilizacijama je to potpuno nebitno. Recimo, Amerikanci, oni, koje god da su nacije, oni su Amerikanci, njima danas je ova kuća, sutra ona druga. Mi imamo tu malo tradicionalnu stvar u sebi i da vam kažem, možda je to i dobro. Možda je to i dobro. Možda se mi i previše vezujemo za svoje korene, pa neki put nas oni orobe nekim našim mogućnostima da odemo dalje. Ja Srbiju volim, ja sam često na Zlatiboru, često, što se tiče tog dela, sad sam, kad sam se baš vraćao iz te Makedonije, prošao ovim novim delovima, mislim, preko tim putem i video, nekako ja se trudim uvek kad idem tu po Srbiji da uživim. Četiri
često idem u Barcelonu, meni kum, on je, ajde kažemo, i vaš sunarodnik, stvari, vi ste na pola Novog Sada i Beograda, on je živi u Barceloni, tamo on je naš kolega i moj prijatelj veliki, i evo baš malo pre u garderobi kad sam se dogovali za ovaj razgovor, on mi je poslao poruku neku. U Barceloni sam često, volim Kataloniju, volim, i dosta sam po Evropi putovao i trudim se da kad imam mogućnosti tih 100 dinara što sam zaradio, da malo svoju dušu napojim nečim što je i dobro i loše iz tog nekog. Azija mi ne privlači, recimo, ako pričamo o putovanjima, te daleke destinacije, pravo da vam kažem, i ne baš nešto posebno, to ti Tajland i Bangkok i te neke, ne znam šta je. Ali Azija me ne privlači, Indija me ne privlači, mnogo mojih prijatelja je tamo, ja nekako sam više vezan za Evropu. I bio sam sad u Australiji, sam jednom predstavom na igre na Engleze, koja je ovde gostovala pre 4-5 godina. Zanimljivo je bilo to putovanje, malo je bilo teško jer je sve vremenske zone i čak i na to velikom kontinentu, ali zanimljivo je bilo, dobro, uspjela je predstava, ali je bilo zanimljivo jer možda je više nikad neću vidjeti u životu. Eto, kao primjer navodim, da gde god su, eto, vašim gledalcima, ja moje mišljenje, gde god su, kaže, prilika cepa, jer možda se više neće ukazati. Vancouver je zanimljiv, mi smo bili, isto sam bio poslom, ali sam imao 2-3 dana da budem. Znate kako, ja sam dve želje imao do sad što se tiče, eto, šta mi se ispunilo. Dve nove godine sam hteo da dočekam u životu i jednu sam već uspeo ove godine. Bio sam na tom čuvenom bečkom koncertu koji je 1.12. u Bečkoj operi, spletom okolnosti, i druga je da u Njujorku gledam kako se ta čuvena kugla spušta na Times Square. E, to su dve želje. Jednu sam ostvario i drugu ću, morat ću. A Vancouver mi je bio zanimljiv zato što ja u životu nisam doživio, iako je to bio Slagaćova sad, ali neko proleće, tu količinu kiše. I oni se zezaju pa ga zovu Raincouver. A opet to spada po nekim tim metodologijama u najbolji grad, u jedan od valjda pet najboljih gradova za život. I to čak možda prvi ili drugi, slagajući da sad te se statistike menjaju. Ja pamtim njega po tome što sam kupio gumene čizme koji dan danas nosim, jer su mi noge sva tri dana bile, još što ja volim da šetam, bile potpuno mokre. I onda sam naravno gubio gumene čizme kraće do duše kao neke muške. Ajde da kažemo da taj Vancouver pamtim, kao što pamtim recimo Perth, koji ima 80 km uz more ograđenog šetališta, onom tartan stazom da ljudi trče, majke šetaju decu, voze ljudi bicikle, 80 km, to je duplo više nego Indija, Beograd. to je meni bilo fascinantno. Ajde, recimo u Perthu, to bih želeo da kažem vašim gledalcima, meni je to bilo zanimljivo. Mi neću vas više daviti. U Perthu postoji jedan ogroman park koji je, ne znam, a kad kažem ogroman, pošto je Australija, kod nje je sve ogromno. Ali ovo je baš ogroman park koji je zapravo groblje. I šta je, po čemu vam zanimljivo? Imate kengure, naravno, sve vode, ono, fontane, čuda. I to je groblje gde je tamo ti neki perčani, ili već kako se zovu, sahranjuju svoje urnama, svoje preminule. I kad sam razmišljao, i sad dođu tu porodice, sedne pored te urne, tu su pločice stavljene, organizovane. I moram vam priznati da vidite u tom parku kengure, neke domaće životinje. Deca neka trče i u stvari shvatite koliko je u stvari to oda životu, a ne smrti. I koliko mi kad naša groblja vidimo, ne naša, na Balkanu, nas napadnu neki spomenici. A ovde vas ne napada ništa, vi ste u jednoj ogromnoj širini. I ja, ako neko bude imao prilike od vaših gledalaca, ili vi, ili... Zanimljivo je osjećanje. Je potpuno drugačiji pogled na život i na smrt. I to je lepo. Mislim, ja sam više za taj pogled koji oni imaju. Ne znam ko je to smislio, a evo sad mu svaka čast.
Ja mislim da Kruševac ima, Kruševac je moj dom, Beograd je moja kuća i ne znam, što sam stariji, a svakim, već sam stariji od poslove predstave, Kruševac ima jednu divnu energiju, a opet i mirnoću u odnosu na Beograd. Beograd je veliki grad i svaki veliki grad ima tu, taj, tu. I što sam stariji, sve me više to privlači. Moja cela porodica u tom gradu i njoj grad dao mnogo toga. Moj otac kao magistar arhitekture preminuli skoro je tom gradu poklonio mnogo od svojih nekih spomenika, radova i vezuju me te stvari. Savetovo bi svakako da se vidi Lazarica, da se... Zanimljivi su to ljudi dole. Imam i jesam lokal patriota i nadam se sad, evo, nadam se da ćemo... Večeras imam sastanak u Beogradu ponovo. Ja hoću da napravim jednu seriju koju ću ja glumiti, ali i kao režirati, koja će biti vezana za Kruševac. A zašto za Kruševac? Mene je strašno vređa, zato što Srbija, srpska kinematografija ili šta god je podeljeno ispod Bubalja potoka ili preko vam su neki ljudi sa šajkačama, Beograd su blokovi, neki su nas napravili na cigane. Ja mislim da Srbija ima ljude koji žive urbano u bilo kom delu Srbije. Iako sam ja Kruševljan i moja majka nikad nije imala kokoške na terasi, nego je kupovala jaje na pijaci. Ja hoću da pričam priču o tim ljudima, takvim ljudima. I zato sam sad se selim u Kruševac, imam podršku, selim se sa tom serijom, imam podršku ljudi koji razumeju i koji su lokal patriote, ali lokal patriota vezano za bilo koji grad. I evo, nadam se da ću uspeti, eto, sad prvi put, onako da kažem, objavljujem, izjavljujem, ali što bi rekli, nije bogat čovjek koliko ima, nego koliko je potrošio i kad umremo, sve što smo istekli će otići u nečije tuđe ruke, ono što smo bili mi će ostati samo nama. I ja imam potrebu da to probam da uradim, pa sad ne znam da ću uspeti. Ali pozvani ste u svakom slučaju na promociju. Ovo lepo druženje zaključit ćemo Markovim rečima. Želim vam što više putovanja, jer po jedan kilometar puta je 100 kilometara duše. I bilo bi dobro da tako probamo da živimo.